Ja sam sada krenuo za Lazarevac da upoznam jednog fana sa kojim sam pri par dana pričao i snimao live. Ona je tada plakala, a ja sam nju pitao šta će njena majka da misli ako nju vidi uplakanu. Tada ona meni rekla da nema majku i pošto sam se mnogo loše osjećao, imao sam veliku potrebu da dođem u Lazarevac i da je upoznam. Stigli smo, ne vidim ništa. Vidim je. Vidi i ona mene. Evo je, trči ka meni. Evo još jedno. Evo nas. Sad smo u kafić. Ćao. Šta vam je bolan? Smirite se.